Najveći skandal majstori zbog kojih je ovo muzičko takmičenje beleži enormnu gledanost, skovali su plan kako da uslove prvog čoveka Granda da im isplati visoke honorare za ocenjivanje učesnika. Jelena Krleuša i Jaca Lukas tražili su od Saše Popovića da im za sledeću sezonu Zvezde Granda isplati po 100.000 eura ili će napustiti žiri. Krleuša i Lukas su svesni da oni nose skoro ceo šou na svojim leđima, kad su pre godinu i po dana prihvatili da zajedno budu u emisiji i ocenjuju takmičare, nisu ni slutili da će oboriti sve rekorde gledanosti. Činjenica je da zbog njih ljudi gledaju Zvezde Granda, zato su i rešili da svoje dalje žiriranje debelo naplate. Priča za Informer, izvor blizak ovom folk dvojcu. Prijatelji i saradnici im stalno govore da vrede mnogo više nego što su plaćeni i da bi Saša propao bez njih. Shvatili su da bi mogli da uzimaju mnogo veći komad kolača, kaže sagovornik i nastavlja. Lukas i Krleuša su se nedavno sastali nasamo i dogovorili se da pred prvim čovekom Granda istupe sa jedinstvenim stavom, ili nam isplati po 100.000 eura ili odosmo iz žirija. Shvatili su da Saša mlati ogromne pare od reklama u emisiji, tako da mu neće biti problem da im digne zaradu. Oni samo žele svoj deo kolača srazmeran njihovom doprinosu ovom programu. Aca i Jelena bacili su na muke čelnike Granda, jer on sad ne zna šta mu je činiti. Saša se šokirao kad je čuo koliko mu novca traže Lukas i Jelena. Smatra da je to previše novca, ali je svestan da će gledanost Zvezde Granda drastično opasti ako mu odu njih dvoje. Nije mogao da ih odbije, ali im je poručio da ima vremena do naredne sezone da razgovaraju o ciframa. Uopšte mu nije svejedno i nema pojma šta da radi, otkriva izvor Informera.